Dobro veče svima, ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Skyway Srbiju. Danas ću vam ja pričati malo o Skywayu i voditi ovaj webinar. Počeo bi prvo sa time da ovih dana sam dobio nekoliko komentara zašto još uvek Skyway nije objavio da se krenulo sa izgradnjom negde ili zašto ovo ne ide još brže. Nove tehnologije su kompleksni i rizični sektor privrede. Projekti se pojavljuju i nestaju u mesecima, pa čak u nekim slučajima i u danima. U ogromnom protoku zanimljivih ideja, fantastičnih pronalazaka, teško je da se odredi gde postoji obećavajući profit ili proizvod, a gde je sve lažno. Ja to potpuno razumem, kao što razumem i ljude koji su pomalo nestrpljivi. Ali ono što znam jeste da će Skyway sigurno drastično promeniti nekome neke stvari u životu ili nekima čak ceo život. I iz tog razloga ljudi bi trebali da gledaju na ovaj projekat više kao neku dugoročnu investiciju koja će se ono nastaviti, znači i posle njih. Skyway je pokazao do sada da je ovaj transport nije jednodnevni projekat i nije jednostavan projekat. Rukovodstvo kompanije nastavlja da ispunjava svoje obaveze prema investitorima i u dobroj meri izveštavajući detaljno o svim vestima o razvoju tehnologije i kompanije. Centralni događaj za javnost Skywaya je EcoFest i EcoPark. To je događaj na kome svi mogu uživo videti rezultate rada kompanije tokom prošle godine. EcoFest će se ove godine održati 4. augusta. Biće jako puno ljudi i dosta stvari će biti objavljene i dosta stvari će se desiti tamo i njegovo mesto je kao i prošle godine Skyway Eco Technopark u Marina Gorka. Takođe, pored uobičajenog godišnjeg finansijskog izveštaja o kojem nema smisla nešto detaljno i posebno govoriti, Skyway izveštava o svom radu konstantno na svom oficijalnom sajtu i preko društvenih mreža. Ono što je jako zanimljivo sad što se desilo u poslednje vreme jeste da je pokrenut sajt vezan samo za Techno Eco Park, gde se mogu pročitati, gde se ljudi mogu informisati o svim informacijama od njegovog nastanka do sada. Trenutno je samo na ruskom, ali će, siguran sam, biti prevedeni na druge jezike. Ono što je jako interesantno, pogotovo sad u ovom trenutku kada mi treba da idemo sledeće nedelje na Techno Eco Fest, jeste da svako ko je svojim paketom dobio drvo i pločicu sa svojim imenom i prezimenom, može da sazna gde se ono tačno nalazi u parku. Pa eto, ja povodom toga nudim svim tim ljudima, svim našim ljudima u našem timu, koji imaju svoje drvce, a neće ići sada na Techno Eco Fest, da mi pošalju podatke sa ovog sajta, gde im se drvo nalazi, a ja ću ga pokušati naći i uslikati tamo za vas. Tako da, eto, da imate, i eto, specijalno ono sliku samo za vas. Projekat objavljuje sve glavne vesti, na svom zvaničnom sajtu, tako da svako može da sazna kako se projekat razvija, koje pravce management razmatra
i u kojoj fazi pregovora je sa trenutnim i potencijalnim kupcima. A i mi se znači trudimo da u što kraćem roku prenesemo sve nove informacije, znači kako preko naše Facebook grupe, tako preko i ovog maila, znači do kojih informacija mi dolađemo svakog dana. Što se tiče još Ekotehno Festa, on nam omogućava da ostvarimo dva velika cilja odjednom. Investitori će se lično uveriti da su radovi na projektu aktivni, kao što će se desiti da će biti i moguće potpisivanje projekta za Švajcarsku baš na samom festu. A i rezultati su znači već vidljivi tamo, što predstavljanjem samih vozila, tako i završetkom znači velikog dela izgradnje Tehno Eko Parka. Istovremeno kompanija dobija priliku da opet svoj veliki napredak u odnosu na prethodnu godinu pokaže celom svetu, što će se još više pokazati dobro time da će se ojačati temelji kada se bude izlazilo na berzu. A dodatni plus, mislim, za neke ljude, pogotovo meni, prošle godine je bilo veoma važno i jako sam se lepo osjećao posle toga, jeste da investitori na Ekofestu imaju prilike da razgovaraju i sa ideološkim inspiratorom projekta i generalnim projektantom projekta Anatolijem Junickim. Ekofest 2018 je već jako blizu, znači mi ćemo 2. avgusta krenuti za Minsk, 4. avgusta je Tehno Ekofest, a 5. avgusta će biti konferencija. Tako da ćemo dobiti gomilu informacija, vidjet ćemo gomilu stvari, kako ja, tako i ostali ljudi koji budu išli sa nama, će se maksimalno potruditi da što više stvari snime, slikaju, kako bi nam znači dočarali kompletnu atmosferu i najvažnije znači preneli sva dešavanja i informacije koje budemo dobili tamo. Jer smatram da je to najbitnije od svega. Posetioci će moći da se znači upoznaju sa novim i ili već dokazanim znači uzorcima vozila sa nekoliko vrsta staza, kao i da sami ocene znači razvoj Skywaya u oblasti informacionih tehnologija, obnovljivih izvora energije, robotike i automatskih upravljačkih sistema i mnogih drugih stvari. Od noviteta na Ekofestu 2018. biće predstavljen 18.7. jednoredni Unicar i dvoredni Unibus sa 48 sedišta. Ja smatram znači da je stvarno Skyway tehnologija budućnost prevoza, kao što smatram da su i kriptovalute budućnost plaćanja. U prvom redu Skyway je rešenje za velike probleme u saobraćaju koje su trenutno aktuelni i sam gospodin Junicki je krenuo sa time znači da pomogne ljudima da žive kvalitetniji, zdraviji život i da sa što manje problema u saobraćaju. Prvi veliki problem jesu velika zagušenja saobraćaja u velikim metropolama. Ovo je recimo situacija u zapadnom svetu, znači gomila autotraka, a opet veliki zastoj, što se pokazuje kao nedovoljno rešenje za takve situacije. Ili recimo druga krajnost kakva je recimo u Indiji, gde jednostavno velik broj ljudi mora da se preveze na posao ili do svojih bližnji,
a jedina mogućnost koju imaju za to jesu vozovi koji su ostali iz vremena Engleza. Prvi put kada sam video ove slike, bile su mi pomalo smešne, ali kada sam uživo video preko videa, znači da je ovo stvarno realna slika situacije tamo i da su ljudi ono gubili živote i povređivali se u ovakvim situacijama, onda već je bila sasvim druga priča. Ali jednostavno ljudi su u takvoj situaciji. Indija je za nas jedno od najvećih tržišta s obzirom da želi biti jedna od najjačih država u tom regionu, u velikoj ekspanziji i za sve to, znači ono potrebna dobra infrastruktura i dobar saobraćaj. A Skyway pruža tu mogućnost i zbog toga nam je u prvom redu Indija kao zemlja jako bitna. Druga velika stvar i veliki problem ljudima jeste oslobađanje velike količine štetnih gasova u atmosferu, što mnogo pogoršava kako život ljudi, tako i životinja. U skladu sa samim motom Skyway-a, gradi Skyway i spasi planetu, odlučeno je da se ni gram fosilnog goriva neće utrošiti za pokretanje ovih vozila, za razliku od sada, znači poznatih, znači automobila sa unutrašnjim sagorevanjem koji ispuštaju jaku količinu štetnih materija. I naravno, možda čak i najbitnija stvar jesu, znači, saobraćajne nesreće, znači koje u slučaju Skyway tehnologije svedene su na maksimalni minimum. Ono što je jako zanimljivo, što izdvaja Skyway kao projekat od drugih kompanija, biznisa ili različitih sistema, jeste da Skyway je baziran na crowdfundingu i crowdinvestingu. Šta to znači? Jednostavno, pokretanje nekih kompanija ili startupova na početku je veoma teško, jer oni nemaju, znači, šta konkretno da ponude na samom početku fizički, da ljudi, odnosno investitori ili recimo banke to mogu da vide, a novac im je potreban za njihov razvoj. Jednostavno, takva je bila situacija i sa Skywayom i sa gospodinom Junickim, koji je imao, znači, svoje ideje, svoje planove, nacrte, ali to nije bilo dovoljno, znači, recimo bankama gde je krenuo da uzme neki kredit, tako da se odlučio da iskoristi ovaj modern način finansiranja i pokretanja ovog projekta, koji je eto pokazao se kao izuzetno rešenje. I to nije, znači, ono sistem koji je Skyway ili Junicki izmislio, već jednostavno to je princip koje koriste, znači, ono različite kompanije za svoj početak. Skyway, kao što sam rekao, jeste ono nova generacija transporta i pokrenuta od gospodina Junickog, koji je poznati ruski naučnik, inovator, vodeći glavni konstruktor i prvi čovjek Skyway korporacije. I on je rešenje za ova tri velika problema našao u svojoj HUR tehnologiji prevoza, što znači stubovi, odnosno pruge na stubovima. On je takođe vlasnik preko 140 patenata, od kojih je preko 100 implementirano u ovu tehnologiju. Vlasnik je različitih monografija, naučnih radova, inače je diplomirani inženjer transporta i prevoza. I mislim da kako se bude svetom širila informacija o Skyway tehnologiji, u isto vreme će se i informacija i vest o Junickom širiti dalje. On je krenuo u početku da sa svojom grupom ljudi i timom testira, znači, svoju tehnologiju u okolini Moskve od 2001. do 2009. ali u to vreme
nisu imali razumevanja za njega, tako da je uspeo da nađe zajednički jezik sa gospodinom Lukašenkom i Belorusijom, tako da je od Belorusije dobio na poklon prostor gde sada, znači, ono postoji Tehno-Eko Park, i zbog toga je uzeto, znači, da sedište Skyway kompanije bude Minsk i da zvanično ova kompanija bude beloruska kompanija. Skyway je do sada dobio velik broj različitih priznanja, diploma, sertifikata. U prvom redu najbitnije su zlatni kočije, koje je Skyway do sada dobio tri, nominovan je i ove godine za četvrtu, vidjet ćemo da li će napraviti odličan rezultat i ove godine. A one predstavljaju, znači, priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Takođe dobijeni su sertifikati 9001 za, znači, slobodno, znači, korišćenje ovih vozila Unibike i Unibus u transportu ljudi. Zbog toga nismo mi prošle godine imali tu priliku da se i provozamo, ali ove godine ćemo to nadoknaditi i imat ćemo, znači, ono priliku da se provozamo ovim vozilima, što svi, ono, siguran sam, jedva čekamo. Takođe se veoma radi na zaštiti svih patenata. U prvom redu do sada su, znači, patenti zaštićeni u Belorusiji, Kini, Japanu, Ukrajini i Americi. Po meni najbitnije je Kina i Japan, jer ljudi odatle često vole nešto da slikaju, odmah da naprave isto ili iskopiraju. Prema rečima gospodina Junickog, oni mogu fizički da iskopiraju neko vozilo, ali ne mogu kompletnu tehnologiju, zato što se sve ovo proučavalo, testiralo, konstruisalo već 40 godina unazad, što nam ostavlja, znači, veliku prednost u odnosu na sve druge kompanije ili države. Takođe dobijen je sertifikat za Rusku federaciju, zaštićeni su patenti i sertifikat je dobijen i za Evropsku uniju. Ono što je isto jako važno jeste da je Skyway kompanija ušla u privrednu komoru Belorusije i već na samom ulasku svrstana je u prvih 200 kompanija ove države, što je isto izuzetno značajna stvar. Takođe, velik broj ljudi različitih struka je i dalje, ono, potreban ovoj kompaniji. Da li su to, znači, ljudi iz struka transportnih ili mašinskih inženjera ili grafički dizajneri, ti ljudi su im, ono, potrebni tamo, tako da svako može da aplicira, pošalje svoj CV i da konkuriše za posao u Minsku. Mi znamo, eto, dva Slovenca koja su to uradile i veoma su zadovoljna svojim poslom tamo. Ono što sam već, ono, spomenuo i prošli put, bilo je razgovora sa jednim predstavnikom i profesorom sa univerziteta u Argentini, tako da će uskoro i budući studenti, znači, moći da proučavaju i uče o Skyway tehnologiji, a siguran sam da nakon toga će imati, ono, priliku da rade za ovu kompaniju, što je isto jako, jako dobra stvar. Generalno, ovaj promet se može podeliti na tri veće celine, a to su gradski prevoz, teretni prevoz i velike brzine. Što se tiče gradskog prevoza, tu imamo, znači, Unibike vozilo i Unibus vozilo. Unibike vozilo je za jednu do sedam osoba, a Unibus za 7 do 168 osoba.
Ova vozila se kreću do brzine od 150 km na čas. Ovde je stavljeno 200 km, ali to može biti znači, i više ili manje, u zavisnosti znači, koja je deonica i kakav je projekat u pitanju. Ono što je dobro jeste da su potpuno bezopasni, pouzdani, nečujni, ne mogu se znači, sudariti sa drugim vozilima ili sa životinjama, s obzirom da znači, jedno ove, vozilo ide jednom prugom, drugo ide suprotno na drugoj, ne mogu se ni međusobno sudariti, tako da su veoma bezbedna ovaj, i što je najbitnije, znači ne zagađaju životnu okolinu. Što se tiče teretnih vozila, tu imamo Unitrak i Unicar vozila za prevoz sitnog materijala, tečnog, većih komada ili specijalnih tereta i europaleta. Takođe se isto kreću brzinama do 150 km na čas, neograničene razdaljine, a mogu da prenesu i do 200 miliona tona godišnje. Isto su bezopasna, ne zavise od vremenskih uslova, veoma univerzalna za različite moguće situacije i ovaj, moguće znači, utovar i istovar za vreme vožnje. Najpopularniji će svakako biti vozila za velike brzine, Unispeed vozila, koje će povezivati gradove, regije, kontinente. Recimo, ako jedna osoba živi u jednom gradu, a radi 200-300 km u drugom gradu, neće morati da se preseli u taj grad zbog posla, već jednostavno znači, ono, sedne u Unispeed i za neki sat vremena je u tom drugom gradu. Oni će isto biti udobni, bezopasni, ovaj, ljudi će moći znači, da tokom samog putovanja uživaju znači, u predelima pored kojih vozilo bude prolazilo. Srce ove tehnologije i ovih vozila jesu ovi točkovi i elektromotori u isto vrijeme, koji su do nekoliko nanometara ovaj, preciznosti rađene. Ovo je tehnologija koju je Junicki, dok je radio u svemirskom programu, koristio za rover vozila. Znači, potpuno su ovaj, dobro urađena da nemaju velike gubitke energije, što je veoma dobro, tako da zbog toga ova vozila postižu ovako velike brzine sa malo energije. Ovde možemo vidjeti znači, presek jedne od pruga. Znači imamo čeličnu glavu, telo ispunjeno gumom i betonom, a ovaj, unutra se nalaze znači, 260 čeličnih sajli koje daju elastičnost i čvrstinu, a u donjem delu se nalaze kablovi za električnu struju i širokopojasni internet. Ovdje imamo prikaz jednog od tipa stanica, znači bit će unutra pokretnih stepenica, liftova, mogućnost znači, da i osobe sa invaliditetom znači, koriste ovaj prijevoz. Na jednom spratu će cirkulisati recimo Unispeed vozilo, a na drugom Unibike ili Unibus, ako je ovaj, u pitanju gradski prijevoz. Ovo je jako zanimljiva slika gde se pokazuje znači, maksimalno iskorišćenje pruge. Znači, na gornjoj strani pruge se kreće Unispeed vozilo, a na donjem delu znači, može da se kombinuje Unibike ili Unibus vozila ili neki od tipova ovih transportnih vozila. Kada je krenula da se razvija automobilska industrija, tada se nije toliko vodilo računa o nekoj aerodinamici, jer su tada automobili postizali nekih 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se utroši kako bi se savladao otpor vazduha. Sada je priča sasvim drugačija, sada vozila idu i preko 300 km na čas i potrebno je 90% snage znači da se utroši da bi se savladao otpor vazduha. Recimo ja volim da pratim Formulu 1 i na početku svake sezone ovaj, zanima me šta se to promenilo na bolidu baš što se tiče aerodinamike. Što se tiče naših vozila,
Zašto ona, znači, postižu tako velike brzine sa tako malo energije? Jeste zato što su izuzetno aerodinamična, a nalaze se i na visini. Pa zbog toga, znači, koeficijent indeksa otpora vazduha je svega 0,05 do 0,06, dok recimo najaerodinamičnija vozila koja se kreću po zemlji imaju indeks 0,2 ili 0,035, što je drastična razlika. I tu je najveći problem, znači, ovaj pozadinski kotao vazduha koji vrši najveći otpor i usporava vozila. Zbog toga, recimo, u našem slučaju postoji taj oblik suze i taj kao dugačak rep koji, znači, rešava taj problem sa kovitlanjem vazduha. Takođe, ovaj transport može da se implementira u bilo kojoj situaciji, na bilo kom terenu. Recimo, ovde, kao što se vidi, može se postaviti iznad vode. Stubovi se mogu staviti do dubine od 35 metara. Takođe, situacije gde jednostavno sama geografija neke države je takva da je jako teško vozilima da saobraćaju. Veoma dobro rešenje u situacijama u Južnoj Americi, gde se planira, znači, da se unutar kanjona i klisura napravi ovakav prevoz kako bi se, znači, ljudi u tim krajevima prevozili ili snabdevali potrebnim sirovinama ili namirnicama. Meni jako draga slika gde se može videti da ovaj transport uopšte ne utiče na prirodu, čak šta više, na neki način je i ulepšava. Zbog toga je Skyway tehnologija bilo fantastično rešenje za situaciju u Australiji, gde je velik problem sa kengurima i kunićima, koji veoma nehumano ginu u susretu sa različitim kamionima tamo. Ono što meni jako drago jeste da će se voditi računa i o postavljanju ovih stubova na određenim visinama na kojima je najmanja verovatnoća da vozila dođu u kontakt sa pticama koje se hrane na određenim visinama. Ovde možemo videti neke od izvedenica ovih vozila. Na gornjoj slici nalazi se Unispeed za 25 osoba. Dole levo je slika Unicar vozila koji je bio predstavljen prošle godine u Techno Eco Parku, kada je bio Techno Eco Fest. On je jako zanimljiv zato što u njemu postoji, znači, mesto za postavljanje invalidskih kolica, tako da je on, eto, jako dobro rešenje za osobe sa invaliditetom da i oni, znači, uspešno mogu da koriste ovaj prevoz. A donja desna slika je slika Unibajka sa njegovog prvog testiranja. I kada je, znači, ova slika otišla viralno, velik broj ljudi na nivou ministra transporta, gradonačelnici, predsednici su obišli Techno Eco Park i potpisano je dosta projekata posle toga, jer su se, znači, ti ljudi uverili da je ova tehnologija stvarna, da ona stvarno funkcioniše, a ne da su to samo, znači, neke slike iz brošura. Ovde možete videti kako izgledaju nosači ovih pruga. Tehnologija je vrlo jednostavna, znači, mašina dođe, izbuši dve rupe 9 metara u dubinu, armirani beton i ovo se jako brzo postavlja. To je jako bitno u situacijama kao što su, recimo, ti zagušeni gradovi, gde kada se krene sa bilo kakvim popravljanjem puteva ili, recimo, kao što je bilo kod nas, izgradnja fontane u centru Beograda, jeste da i ovako zagušen saobraćaj se još više otežava sa nekom izgradnjom. Ovde to neće biti slučaj jer će
postavljanje ove pruge biti ono vrlo brzo. Takođe, gde god se bude znači pravio ovaj način transporta, biće ponuđena znači mogućnost i snabdevanja električnom struju iz obnovljivih izvora energije, a to su znači solarna energija preko panela ili energija dobijena od vetrova preko vetroelektrana i na jednom znači ono stubu znači mogu se postaviti dva solarna panela i čak četiri vetroelektrane. Kao što sam već rekao, znači ovaj prevoz rešava probleme u gradovima na vrlo jednostavan način, a da uopšte ne remeti već postojeći prevoz. Što samim tim mi možemo reći da Skyway tehnologija ulazi na mala vrata u gradove i države, znači ne predstavlja konkurenciju drugim načinima prevoza, već se nudi mogućnost za rešavanje ovih problema. Takođe se može videti da je ovaj prevoz veoma otporan na različite znači, situacije i vremenske uslove, za razliku od recimo obične železnice koja ne veće poplave znači, ne može da izdrži, a kamoli znači, ono talase preko 20-25 metara, što nije slučaj sa Skyway vozilima, takođe i zemljotrese do 9,5 Richterove snage znači, mogu bez problema da izdrži. Veoma interesantna unibike vozila koja su prvenstveno pravljena za parkove ili rezervate, nacionalne parkove, a kasnije, znači kako se bude Transnet mreža širila svetom, ljudi će imati mogućnost da rentiraju ili čak kupe ovako neko vozilo i koriste ga za lične potrebe. Ono što isto jako bilo interesantno, no kada je drugi čovjek kompanije Viktor Baburin bio na svojoj turneji po Africi, ljudi su se ono tamo dosta zainteresovali za ovo vozilo zbog safari varijante, jer na ovaj način pomoću ovih vozila turisti mnogo više mogu da uživaju u lepotama Afrike, a da u isto vrijeme budu potpuno bezbedni znači, od divlje životinje. Zatim imamo tu različite izvedenice što se tiče stanica. Znači, sve će biti ono rađeno u skladu sa određenim projektom, tako da budu što efikasnija, a s druge strane ne remete izgled samog grada, čak šta više da ga još više ulepšaju. Tako da će biti veoma zanimljivih ono rešenja. Što se tiče primjenjivosti transportnih vozila, ona su stvarno jako univerzalna i imaju veoma široku upotrebljivost. Ovdje recimo možemo vidjeti da se ova tehnologija može implementirati u sam magacin i uz pomoć znači, nekog biljuškara da se ove europalete ubace u ova transportna vozila i nakon toga one odlaze znači, na potrebnu destinaciju. Ovdje može se vidjeti sa druge strane. Takođe su bila veoma interesantna znači, prošle godine predstavljanja ovih transportnih vozila, tako da smo ih videli kako ona funkcionišu. Ovo recimo vozilo je za prevoz znači, šljunkovitog, peskovitog ili tečnog materijala i u toku samog kretanja znači oni imaju tu mogućnost da taj materijal iskipuju. Sva vozila znači i transportna i za prevoz ljudi na sebi imaju znači antenu preko koje je teledirigovano iz centra, a kompletna tehnologija je zaštićena blockchain tehnologijom, tako da nema nikakvih bojazni od strane terorizma ili znači, problema takvog tipa.
Kao što sam već rekao, transportna znači, vozila su jako dobro rešenje za snabdevanje sirovinama u različitim fabrikama ili livnicama, a posle isto da se znači, gotov proizvod distribuira gde je to potrebno. Ovde možete vidjeti znači, Uni bus vozilo u prirodnoj veličini. Ovo smo videli prošle godine. Ove godine ćemo ono doneti još gomilu slika ovih novih Unicar vozila koje se sad trenutno testiraju tamo. Ovako izgleda znači, unutar Unibus vozila, mada po meni ono, iako su stvarno sedišta super, ova vozila s obzirom da se kreću vrlo brzo od jedne stanice do druge, po meni neće imati neku preteranu upotrebljivost što se tiče tih sedišta. Što se tiče Unibike vozila, ono je stvarno izuzetno, jako lep futuristički dizajn, veoma čvrsto izgleda iz polja i iznutra, pogotovo znači, unutra je jako dobar osjećaj s obzirom da ova sedišta imaju specijalne masažere, a na displeju znači, može da se znači, ono, isprogramira gde se želi putovati ili neki program vežbanja, pošto je ovo recimo tip sportskog modela gde možete znači, ono, ga voziti kao bicikli i proizvoditi struju i dobiti buduće koine i jednostavno znači, da vas vaš put na željenu destinaciju iznese još jeftinije. A znači, ako želite znači samo da uživate u vožnji, znači jednostavno preko buduće mobilne aplikacije moći ćete da platite znači coinima ovaj prevoz i da idete znači gde god to budete želeli sa ovim vozilom. Jako interesantan deo Skyway projekta jesu veštačke luke. One su zanimljive zato što velik broj transportnih brodova se dugo zadržava u lukama i to dovodi do povećane cene proizvoda koji ti brodovi prenose. Kako bi se to izbeglo, došlo se do znači, ovakvog rešenja. Ove veštačke luke mogu se izgraditi za 2 do 3 meseca i jednostavno kada brod dođe u ovakvu luku pomoću Uni Car i Uni Truck vozila, za manje od 24 sata se može istovariti i natovariti i brod nastavlja dalje, što drastično ono smanjuje njegovo zadržavanje, a samim tim i cenu samih proizvoda. Indija čak 5 ovakvih veštačkih luka želi ono za sebe. Ovdje se može vidjeti da je Skyway tehnologija stvarno primenjiva svugde, ovde je znači ono iznad trotoara, ovo je vizualizacija za Budimpeštu i sve to ono izgleda jako lepo i funkcioniše još bolje. Takođe nama isto jako bitno Skyway kada se poredi sa drugim načinima prevoza, recimo železnicama na magnetno polje, obične železnice, ili kamionski prevoz. U sve četiri stavke po pitanju koštanja izgradnje, održavanja, zagađivanje životne sredine ili mogućnost saobraćajnih nesreća, Skyway je na najnižem nivou, što ga postavlja vrlo konkurentnim drugim načinima prevoza, a to nama puno znači jer će vrednost kompanije biti ono daleko veća zbog svega ovoga, a samim tim i naše ono buduće akcije. Ova tehnologija je jako dobra za rešavanje recimo situacija kakva je u Abu Dhabiju i Dubaju, gde postoje zgrade na veštačkim ustrcima i jedini način da se ove zgrade međusobno povežu i sa zgradama na kopnu jeste pomoću
SkyWay tehnologije. Pogotovo što je to skoro je Unitski izbacio novo rešenje za jedan poseban tip legure s kojom bi se pravile, znači, ove pruge, odnosno žičare. Legura debljine jednog običnog smart telefona, a jačine da se može razvući na čak 7 km, što je stvarno izuzetno. Za nas je jako bitno kako je SkyWay krenuo. Prvi put se on pojavio i prikazao svetu na čuvenom Inotrans sajmu u Berlinu. On je jako bitan zato što ne može bilo koja kompanija da prisustvuje i da ima svoj štand na ovakvom sajmu, jer mora proći vrlo rigoroznu kontrolu. Mi smo se eto ono našli tamo i bili smo ono veoma zapraćeni, zato što jedino SkyWay je imao kompletnu priču, odnosno kompletno rešenje za celo vozilo, dok su druge kompanije imale prikaz novog motora, sedišta. SkyWay jedino ima, znači, kompletno rešenje za celo vozilo i predstavio je, znači, i unibike i unibus vozilo tamo. Bila je velika posjećenost i na kraju sajma su dobili jednu specijalnu plaketu zbog toga. Nakon toga SkyWay se predstavio u Džakarti, Indoneziji, gde su drugi čovjek kompanije Viktor Baburin i Sergej Sukodajev prezentovali. Isto je bilo, znači, velika ova posjećenost, zainteresovanost i 10 velikih projekata je potpisano nakon toga. Zatim u Rusiji, krajem prošle godine, u Moskvi je isto bio ovaj veliki sajam transporta. Nedvede sa svojom svitom je prisustvovao tom sajmu, a Sergej Sibirjakov i Viktor Baburin su bili predstavnici SkyWay-a i sve isto izuzetno ono dobro prošlo. Nakon toga je i sam Junitski bio u Kremlju i imao nekoliko svojih predavanja, tako da sam siguran da se tada, a i ono, planira sigurno da se ono sklopi jako dobra saradnja između Rusije i SkyWay-a. Zatim prisustvovali su velikom sajmu Austrail Plus u Australiji. Ovaj sajam se svake druge godine, znači, održava. Isto je, znači, ono bilo jako dobra posjećenost i ovo je stvarno isto jedan od najvećih ono sajmova u tom dijelu sveta. Nama možda i najbitniji u ovom nizu predstavljanja SkyWay-a svetu, Dubai sajam budućih gradova koji je bio ove godine. Tu su se pojavili veliki investitori koji su se oduševili ovom tehnologijom. Viktor Baburin je maksimalno, znači, ono, predstavio SkyWay u najboljem mogućem svetlu i u punoj veličini, što je rezultiralo da se investitori, znači, otvore da kompletnu jednu ono fazu otkupe, i to je uzrokovalo, znači, da mi pređemo iz 10. u 12. fazu razvoja SkyWay-a. Toliko spomenuti, znači, Eko Techno Park u blizini grada Marina Gorka u Belorusiji, koji je, znači, dobijen od beloruske države. Zašto je on toliko važan i bitan? Zato što on jednostavno daje jačinu ovoj kompaniji. Pored ovog parka u Belorusiji planira se da bude napravljeno još 5 ovakvih parkova u Izraelu, Indoneziji, Slovačkoj, Kanadi i Indiji. Zbog čega? Zato da ljudi ne moraju prelaziti pola sveta, znači, da bi uživo videli ovu tehnologiju, a jednostavno, kao što sam rekao,
to sve, znači, ono, utiče da kompanija bude jača i sigurnija. Ovde može da se vide neke slike sa prošlogodišnjeg Tehno Eko Festa. Sada mislim da će biti daleko, daleko više, jer i bolje, zato što će biti mnogo više ljudi, bit će različitih stvari, ono da se vidi bukvalno, ako stvarno budu i oni, recimo, dronovi koji će biti isto deo Skywave projekta, mislim da ćemo imati stvarno osjećaj da smo u nekom ono futurističkom gradu ili filmu. Ovde može da se vidi isto jedna zanimljiva slika gde se nalaze gospodin Junicki u sredini, sa leve strane gospodin Sibirjakov, a sa desne strane jedan čovjek, ruski milioner, gospodin Torohin. On je posle 16 godina, eto, bio pozvan da dođe u Techno Eco Fest. Inače, je pre 16 godina investirao 1,5 milion dolara na priču i skice Junickog, i stvarno je bio ono oduševljen, znači, dokle se ono stiglo sa izgradnjom parka, a samim tim i sa samom ono tehnologijom. Ja smatram da njega nije bilo, možda uopšte ne bi ni bilo sve ove priče o Skywayu. A ono što je meni ostalo ono i dalje me ono maksimalno pokreće, jesu reči posle našeg razgovora na konferenciji sutradan, kada mi je rekao da je on velik novac stekao trgovinom nafte, ali smatra da će još veći novac zaraditi, znači, uz pomoć Skyway-a. I to je ono što mene ono maksimalno pokreće da što više ljudi čuje o ovoj mogućnosti od mene, i jer mislim da je to ova tehnologija zaslužuje. Ovde se vide gospodin Junicki i gospodin Rod Hook. Rod Hook je bivši ministar transporta Južne Australije, inače glavni pregovarač za Australiju i Skyway. Australija planira oko 40.000 km Skyway deonica u vrednosti od 57 milijardi australijskih dolara. Jako je velik bio ono problem oko te papirologije administracije, ali se konačno stiglo na kraju sa time, tako da bi uskoro trebalo da se krene sa i prvim izgradnjama, i planira se u početku da bude jedan mali projekat za grad Adelaide, za Flinders Univerzitet. Turska takođe ima jedan mali projekat od 10 miliona dolara. Turska želi jedan veliki turistički, odnosno skijaški centar u regionu, a jako bitna stavka je, znači, prevoz turista do hotela na vrhovima planina. Tako da oni su se ono odlučili za ovu tehnologiju kao najbolje rešenje, a što je jako bitno tim privatnim investitorima koji će to isfinansirati, jeste da je jako brz povrat investicije. Pošto se zna da će cena karte biti u 3 dolara u jednom pravcu, smatra se da će povrat kapitala biti nekih 7 godina, što je super, jer sve manje od 10 godina je jako dobra investicija. Emirati, jedan manji projekat, 1,5 milijardu dolara, to su linearni gradovi i deonica Abu Dhabi, Dubai. Povezivanje, znači, ovih zgrada na veštačkim ostrvcima i izgradnja, znači, pametnih gradova, i povezivanje, znači, deonice Abu Dhabi, koja je sada, znači, kolima ili autobusom potrebno da se pređe za nekih sat i po vremena, sa Unispeed vozilom bit će potrebno nekih desetak minuta. Mogiljev, treći grad po veličini u Belorusiji, bit će jedan od prvih gradova gde će biti implementiran, znači, ova tehnologija za gradski prevoz. Ovo je sa potpisivanja, znači, ugovora između gradonačelnika Mogiljeva i Junickog.
Indija je prva država koja je sa kojom je sklopljen znači veliki projekat u vrednosti od 926 miliona dolara. Tu imamo povezivanje gradova Hazarbag i Ranči, gde će biti zaposleno preko 1000 ljudi, što su i oni sami objavili u svojim novinama. Nekoliko puta su se već do sada ministar transporta Nitin Gadkari sastao sa Junickim i Viktorom Baburinom. Jako je dobra saradnja. Indija, kao što sam rekao, veliko je tržište i veoma je bitna za Skyway, tako da bukvalno svakog dana se rade, znači, različiti pregovori i razgovori na obostranoj relaciji. Ovo se može videti na YouTube-u video gde sa samog potpisivanja projekta gde se vidi da je Junicki dosta i ono emotivno reagovao, što meni daje ono jednu ličnu sigurnost da on nije samo svoj ono novac ili ideje uložio u ovaj projekat, već jednostavno celokupan svoj život. Nekoliko puta je već održao znači svoja predavanja vezana za linearne gradove, dobio isto gomilu priznanja nakon toga. Ovo je skinuto sa sajta vlade Indije, gde se može videti da Indija želi preko 90 ovih gradova. Jednostavno, velik broj ljudi želi da preseli iz zagađenih i siromašnih delova u ovakve ono zdrave i moderne sredine. Sa susreta Viktora Baburina, Junickog i Dalaj Lame, čoveka koga obilazi velik broj turista svake godine, a put do njegove kuće je veoma komplikovan, došlo se znači do rešenja da se iskoristi ova tehnologija i planira se znači da se uradi povezivanje aerodroma i njegove kuće. Vozila su već napravljena i spremna za ovaj projekat, jednostavno čeka se samo da se reši ono trenutna malo komplikovana politička situacija tamo, pa da se krene sa izgradnjom i izvršenjem ovog projekta. To je neka severna Indija, južni Tibet, ono biće ono kako iz marketinškog dela, tako i iz tehnološkog dela, znači veliki izazov za Skyway. Ovo je situacija sa početka priče, jednostavno ljudi ono moraju da se prevezu na posao ili do svojih bližnjih. Zbog toga Indija ima velike ono potrebe za ovom tehnologijom, čak 4,5 miliona kilometara bi ono bilo potrebno, znači da bi se zadovoljila infrastruktura Indije. Baburin je rekao jednom prilikom da ako Skyway odradi samo 10% potreba Indije, bez problema, znači će se isplaćivati dividende 5 do 6 godina samo od ove države, a gde je ostatak sveta. Ovo je veoma interesantan projekat koji je još uvek u pregovorima. Ako dođe do njegovog sklapanja, bit će jedan od najvrednijih povezivanja Las Vegasa i Los Angelesa. Sada trenutno je potrebno znači, 4 do 5 sati običnim vozilima, 1 sat avionom, isto toliko i Skyway-om. Ako bude došlo do povezivanja ovih gradova, nakon toga bi se radilo ozelenjavanje ovih pustinja specijalnom tehnologijom, a nakon toga i izgradnja linearnih gradova. Ovo su neke potrebe u svetu, Evropska unija 60 milijardi dolara, Australija 80 milijardi, Rusija 4 milijardi, ali sam siguran da nakon ovog sajma u Moskvi i predavanja gospodina Junickog bit će još projekata, jer Rusija isto ima velike potrebe za ovom tehnologijom. Bolivija, Brazil, Urugvaj, naš menadžment je bio tamo, razgovaraju sa predstavnicima vlasti i velikim privatnim investitorima. Tamo oni su izjavili da šta god budu države potpisale, oni će finansijski da isprate.
Vijetnam koji je u velikoj ekspanziji, znači i njemu je isto potrebna ova tehnologija i naravno Emirati spomenuti, znači onaj manji projekat od 1,5 milijarde dolara i imamo ovaj od 5 milijardi koji će se isplaćivati na 6 godina. Tu su i ove države iz Evrope, Mađarska, Slovačka, Italija, Nemačka, Švajcarska će to ona imati svoj projekat za turiste koji bi trebao eto da se ono svečano ono potpiše ili na festu ili na konferenciji. 2017. godina je bila godina dobijanja sertifikata za vozila i ovu tehnologiju, a 2018. bit će jednostavno velika godina kako za Skyway, tako i za nas, jer krenut će se sa izgradnjom ciljenih projekata, a samim tim i ovaj razvoj Skyway-a kao kompanije će se privesti kraju i onda će znači ono nastupiti njen dalji ono razvoj i uvećanje. Kako ljudi mogu biti deo da budu deo ovog fantastičnog projekta, znači na vrlo jednostavan način preko linka vašeg sponzora. Kada se registrujete, dobijete svoj back office, uradite potrebne verifikacije i nakon toga ste u mogućnosti da izaberete ako želite neki od ovih paketa koji su trenutno u ponudi. Ono što je jako bitno da se zna jeste da eto, mi se sad nalazimo u 12. fazi razvoja od 15 koliko ih postoji, a prilikom svake promjene faze dolazi do pada diskonta, što znači da cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koje taj paket donosi se drastično smanjuje. Tako da smo recimo pri prelasku iz 10. u 12. fazu imali čak pad diskonta od preko 65%. Sada imamo znači, u ponudi Inotrans paket koji sa prvom investicijom od 1000 dolara donosi 45.000 akcija. Kada se investira drugi put, pod uslovom da se znači, ispoštuje uslov da je investiranje u okviru iste faze i period između prve i druge uplate nije veći od 30 dana, dobija se 55.000 akcija, a treći svaki naredni put, dok god se poštuje znači, ta pravila da je ista faza u pitanju i period između jedne i druge uplate nije veći od 30 dana, dobija se 65.000 akcija. Zatim imamo paket Brzi start, on iznosi 600 dolara, donosi 27.000 akcija u ovoj fazi, a ako se iskoristi mogućnost plaćanja na 2 mesečne rate po 300 dolara, dobija se 21.000 akcija. Zatim imamo pakete za veće investitore, od 5.000 dolara do 50.000 dolara i od 300.000 akcija do 3,5 miliona. Takođe ove pakete imamo u mogućnosti da otplaćujemo i na rate, na 10 mesečnih rata. Tako da recimo paket od 5.000 dolara na 10 mesečnih rata po 500 dolara donosi 275.000 akcija, a isto tako znači može se uzeti paket od do 50.000 dolara. Ovi paketi imaju malo manji diskont i naravno malo manji broj akcija. Najpopularniji paketi su Start, Senior, Steady i Business. Znači, kod njih imamo bazne i bonus akcije. U slučaju recimo Start paketa koji iznosi 250 dolara, mogu se i oni otplaćivati znači, na 10 mesečnih rata. Kada se otplati ceo paket, znači dobija se 7750 akcija. A ako se na početku krenulo sa duplom prvom ratom, dobija se kada se paket isplati još dodatnih 750 akcija u slučaju za star paket, 2.500 akcija u slučaju duple rate na početku za senior paket, 5.000 za steady i 10.000 za business paket. Takođe postoji tablica gde ljudi znači, mogu da uzmu jednokratne pakete, od najmanje investicije 15 dolara do 150.000 dolara. Po nekoj mojoj matematici ja predlažem ljudima da
do neke vrednosti od 2000 dolara bolje izaberu neki od prethodnih paketa, jer je diskont mnogo povoljniji i naravno više akcija se dobija, ali znači svakome se pruža znači ista mogućnost, znači da izaberu paket koji njima najviše odgovara. Kada se paket otplati, dobije se sertifikat od Skyway Capitala sa potpisom Evgenija Kudrašova. Nakon toga ovaj sertifikat se poništava jer se akcije prebacuju u holding i dobija se znači konačni sertifikat od Eurasian Real Skyway Systems Holding Limited 1 i 2, gde se znači može videti koliko taj holding ima akcija, odnosno koliko je akcija izdato i da će znači prvog dana izlaska na berzu vrednost akcija biti 1 dolar. Ovaj sertifikat vi možete da za 10 dolara zatražite iz svog back office-a da vam se znači izradi i dostavi na kućnu adresu. Eto toliko od mene za večeras. Sve bih hteo da vas pozdravim. Ako imate još neka pitanja, slobodno mi ih postavite. Balint i ja ćemo se truditi svim mogućim snagama da vam što više stvari pokažemo, slikamo, snimimo i prenesemo znači, iz Techno Eco Festa. I ja bih voleo da imate znači, makar na trenutak onaj osjećaj kako ćemo mi imati tamo, da eto barem preko naših slika i videa osjetite tu atmosferu tamo. Eto, želim vam prijatno veče i vidimo se uskoro na predstojećim prezentacijama.